Vlasti opozicija dogovorile su da se sporni 18. član ovog izmenjenog zakona jednim amandmanom ukine i da se time praktično skloni mogućnost Narodnoj banci da koristi devizne rezerve da bi finansirala državne minuse u budžetu ili kreditirala državne projekte. I kada su tu temu rešili, poslanici vlasti opozicije počeli su da se pojavljaju ovde pred novinarima, a onda je Dragan Marković Palma rekao jednu stvar koja je uzburkala duhove, a to je da je postavljenje Jorgovanke Tabaković za guvernerku Narodne banke Srbije još jedno u nizu političkih postavljenja i da treba zaboraviti na priču o departizaciji, o depolitizaciji javnih funkcija. Veoma jasno je rekao da je priča o departizaciji, depolitizaciji predizborna priča za koje je sada vreme da prestanu političari da je pričaju građanima i da je vreme da se okrenemo tome da najbolji stručnjaci, bez obzira da li su političari ili nisu i da li su članovi stranaka ili nisu, prosto rade za dobrobit Srbije. Ta izjava izazvala je novu seriju polemika, najviše među koalicijnim partnerima Dragana Markovića Palme u novoj vladajućoj većini, a kako je sve to izgledalo danas u Skupštini Srbije u prilogu koji sledi. Ublažena retorika u odnosu na onu kada je u sali bila načelna rasprava. U fokusu poslanika šta se dobija izmenama i ko će biti novi guverner. Dragan Marković Palma kaže da ne vidi razlog zašto se to krije. Kako kaže, Jorgovanka Tabaković će biti predložena i izabrana. Lider Jedinstvene Srbije odlazi još jedan korak dalje i priznaje, izbor guvernera jeste političko pitanje i to ne treba kriti. Departizacija ne postoji. To je nešto što su u izbornoj kampanji govori. Nažalost, još uvek u Srbiji je to tako. Biće još mnogo, mnogo godina unapred. I ja sad molim one naše političke funkcionere da ne pričaju o tome. Ajmo da izaberemo sve funkcionere u ovoj državi na bitnim institucijama i kada izaberemo sve, onda damo odgovor na pitanje da li postoji departizacija ili ne. Odmah su reagovali i Markovićevi koalicioni partneri. Koalicionim sporazumom dogovoreno je da se uvede profesionalizacija upravljanja javnim preduzećima i svi partneri u vladi dužni su da poštuju taj sporazum ili da skinu svoj potpis njega. Kada je reč o Ujedinjenim regionima, samo ministri i državni sekretari biće politički postavljeni, dok će sva ostala mesta popuniti profesionalci angažovani putem konkursa. Međutim, Palmini koalicioni partneri još ne žele da istupe i kažu ono što se u javnosti zna već neko vreme. I dalje se drže teze da to nema veze sa smenom Šoškića, već da su izmene neophodne samo zbog jačanja centralne banke i boljeg nadzora. Izmene i dopune Zakona o Narodnoj banci Srbije, praktično pored samostalnosti i nezavisnosti, donose jednu novu komponentu, a to je odgovornost Narodne banke Srbije prema građanima Srbije kao nosiocima suvereniteta, tako da naravno da ovaj zakon ima smisla i naravno da ova nova okolnost, odnosno ostavka gospodina Šoškića, sada praktično znači da se mora izabrati novi guverner. Demokrate tvrde da se izmene i dopune zakona ne bi ni našle pred Skupštinom da je Šoškić podneo ostavku prošle, a ne ove nedelje. Kako god, u predlogu su uočili nedostatke koje su pokušali da izmene. Tako je prihvaćen za opoziciju jedan od ključnih amandmana. Onemogućeno je korišćenje deviznih rezervi za finansiranje javne potrošnje. Građani su zaštićeni. Narodna banka neće moći da upotrebljava devizne rezerve, a pre svega je važno da su zaštićeni štedni ulozi građana da bi mogla da ima primarnu emisiju onakve vrste kakvu imala 90. godina i to je najvažnije od svega. Ko je pobedio, ko je izgubio, mnogo je tu manje važno. To je dobra sugestija koja je prihvaćena i to je u stvari pokazatelj da je skupštinska većina zaista ima sluha za dobre primedbe. To nije jedini amandman koji je prihvaćen od strane, da kažem, podneti od strane naše poslaničke grupe, neke opozicione stranke su ga podnele, još nekoliko amandmana je prihvaćeno koji imaju više tehnički karakter i time se pokazuje da i postoji određeni stepen tolerancije. Ipak, demokrate tvrde da i posle usvajanja amandmana ostaju nedoumice i da će vlast preko uprave za kontrolu kontrolisati guvernera i imati dvostruku vlast u centralnoj banci. I dalje, kako navode, nije ukinut prostor za poništavanje vladavine prava i uvođenje arbitrarnosti vlasti. I dalje razgovaramo sa Aleksandrom Milodinovićem koji se nalazi u Skupštini Srbije. Aleksandre, da li se sada može reći kada će biti izabran novi guverner?
i dalje se ne može reći ko će biti novi guverner, pošto takvog formalnog predloga i dalje nema, ali se otprilike nazire kada će nova ličnost na čelu Narodne banke Srbije biti poznata. Kako kaže predsednik Skupštine, današnji rad trebao bi da se završi tokom kasnog popodneva ili rane večeri, da se večera se završi sa izmenama zakona o Narodnoj banci, da se time otvori mogućnost da predsednik Srbije da svoj predlog za guvernera, o kome bi se Skupština izjašnjavala početkom naredne nedelje. Ni Nebojša Stefanović nije želao da odgovori na ovo pitanje Dragana Markovića Palme zašto se krije ko će biti novi guverner. On je rekao da ne želi da zadire u stvari koje pripadaju drugim funkcionerima i nosiocima vlasti, da je njegovo prosto da obavesti javnost kada mu predsednik Srbije pošalje predlog za to ko će biti novi guverner Srbije. Obećao je da će to odmah i učiniti, a evo još nekih njegovih reči. Aleksandre, ali reci nam, osim čitave priče o guverneru Narodne banke, Skupštinu i dalje čeka biranje novog ombudsmana. Tako je, Gorane, u Skupštini će danas još jedna državna funkcija biti popunjena. Ombudsman, odnosno zaštitnik građana, trebalo bi da ostane Saša Janković, koji se tim poslom bavi u prethodnom mandatu. On je tokom skupštinske rasprave prethodnih dana dobio nepodeljenu podršku svih parlamentarnih stranaka. U tome je zaista retkost da je Saša Janković uspeo da ujedini gotovo sve parlamentarne stranke. Ovde se 3 sata na njegov račun su govorene lepe reči o njegovom radu u prethodnom mandatu, pa stoga ne treba očekivati da će biti drugačije i večeras kada se i o njegovom reizboru bude glasalo. Sve se to očekuje tokom rane večeri ili kasnog popodneva u Skupštini Srbije. Studio.